će se u Beloj kući realizovala emisija nominacije koju vodi Marko Đedović. Zvezdan Slavnić prokomentarisao je sukob Aleksandre Nikolić i Ane Ćurčić, nakon čega se Zorica Marković javila za reč i dala svoj sud o celokupnoj situaciji. Što se tiče Anđele, rekla sam da se po ulasku nije dopala. Kada se desila ona situacija sa Zvezdanom i Alex, ljudski sam popričala sa njom, jer nisam želela da učestvujem u tome. Onda se desila naša svađa, rekla sam joj sve i svašta, jer me je prva uvredila. Smatram da je sve ovo sebi nije smela da dopusti. Sama nek se nosi sa tom etiketom. Ne želim da imam komunikaciju sa njom, jer ni ta što sa života neću podržavati. Njen postupak, tužno, ogavno, jadno dno. Ona najbolje zna šta je uradila. Pogazila je ponos svojih roditelja, rekla je Zorica. On je krivac, a ne Anđela, kazao je Mića. A kad je tražila zadatak sa Zvezdanom, što nije želela sa Markom da bude vezana, nego sa njim, upitala je Zorica. Ja sam rekla svoje mišljenje, nisam je osudila, ali je ne podržavam, istakla je Zorica nakon vulgarnog upada lepog Miće.